Se sviđa? Odlično. Al nećete mi zamjeriti što sam iskoristio vaše melodije i harmonije. Kažem ti, čije ćeš drugo? Pa čujte. To su inače vaši slijedovi jako rada. Jeli? Iako će i u budućnosti sigurno koristiti. Čujte ovo. Recimo, ukrašt će vam i svirat će vam melodiju. Ko? No, čekaj, što je to tu? Ko je tu? Ovo vam je Herr Halit. Halit? Halit. E pa, reci tom svom Herr Halidu da više ne krade moje pjesme. Od mene uzeo krat. Ja napisao Rajnu tamo, on mi miljacku od tog napravi. Bože, ne. Ali ona tvoja, ona ti je bila ovako dobra, ona ti je bila baš ausgezeichnet, odlična.